Ja predstavljam 28 zemalja članica i jedinstven stav svih 28 zemalja članica, kao što ste čitali u različitim zaključcima Evropskog saveta, jeste da mora da dođe do sveobuhvatne normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. O tome je reč. O tome je reč u dijalogu sada. O tome je reč takođe u implementaciji svih sporazuma u okviru tog dijaloga sada u vezi sa otvaranjem poglavlja 35.